majicu za američko kolo. A stvarno je bio problem, na primjer, dođe Cadillac, jedan učenički posao, da skinete alternator. Oduzeo vam silno vreme, zato što auto ima 5000 kubika. Ne znate ni gde. Onda se, daj, ne znate, ako zna, on će brzo ga skine. Ja sam treba, gubim vreme oko toga. Ja sam, stvari, teo kod njega da dođem, što se kaže, do kraja dana da ide kupuje delove, pošto šta naplaćuje, ovo ono da bi... I ovaj Dobrivoje s kojima sam se prijateljio, i on mi je rekao, ti kad budeš osjetio sposobnim, daću ti ja pare pa da budeš privatnik, pošto i on isto naginje o tome da ima privatna firma, a i Zoran mi je rekao da će vam pomoći. Znači, bio sam toga obezbeđen. I onda, ali svaki dan nešto izlazi, da ne znam, te imaju foto ćeliju, Cadillac, kad uđe u tunel da se sama upale svetla, te stalne prozori na dugme, čas smo imali ove ručke, ovo, ono. I tako to prolazi vreme. Zoran je bio 60 km daleko od mene i sad čovjek je razumeo da sam ja sam 15.000 km daleko od kuće, ovo, ono, i nema vremena, ni on ne sviruje, on je uvijek držao tu svirku, uzme neki paro, a i budevojaka, tako da bude malo u kontaktu, dolaze u restoran i tako. I on je došao jedan vikend po mene i odveo me kod sebe kući i kaže, sedi ti, budeš tamo sam i tako. I ali nije imao vremena se druži, mislim, 60 km ipak veliko. I sad, nekako sam je već bio dogurao do 9 meseci i nije da sam se zamorio, nego počeo sam sada da sagledavam šta ću se dalje, mislim, imao sam taj put, idem ja sad treba da radim ovde još barem jedno pola godine kod ovoga da naučim, pa posle da radim kod drugoga za dobru platu, da budem, onako baš, ipak čovjek otvori radnju, mora da stoji iza te radnje, i posle da radim bar 10 godina sa svojom firmom, to mi bilo mnogo, ja. A onda nekako iz daljine, ono od čega ste pobegli se izgleda lepše. Da ne, izgleda lepše. Nekako, imao sam stan na Banom Vrdu, potas, imao se lipi, šta rekao, radim ovde kod drugo, drugi možda radim kod mene, imao sam stan. Pa možda bih rekao, pošto sam uvek volio da pišem, želeo da budem pisat, možda je bolje ipak za mene Francuska, to je za umetnike. E, tako čovjek poče nešto da pogoče sam, ja da se vrtim oko povratka, već nekako imao sam neko zasićenje. Da, i možda bi još ostao, odem ja kod jednog drugoga, to je bio Amerikanac električara, da bi imao veću platu, pošto sam kod ovog naučio, a oni su smislili sistem da vi radite bez papira, a da plaćate porez. To je najvažnije, da želi i Al Capone za glave do poreza. Kako su oni to smislili? Onda imate Social Security, to je karta sa brojem, ali bez slike. Nije to slučajno, znači da oni znaju da vi to uzimate od nekoga, nema veze. Jer vi kad naplatite pare, banci odmah se skine pored, država naplatila, svi dobili, nema veze što... I meni je Zoran bio dao njegov Social Security, on se ničim nije plašio. Kaže, šta ima veze, imaće već u penziju, pošto on ispada da je više radio. I onda ja odem kod jednog Amerikanca i... ali sam pogrešio, trebao sam da mu kažem da to nije moj Social Security. Ovi mi nisu tražili, ali taj je tražio. I računao sam novog čoveka, da je bila i lepa radnja i ovo ono, da tu će biti bolje. Međutim, sutra kad se vratio, kaže, zvao ovaj dobro vreme, kaže, zvao ovaj čovjek i kaže, primio bi te dopalno se mu se, ali nisi smeo da mu ne kaže da nije tvoja karta, šta ima veze, to je malo te ne normalno, tako i napravili to.